cu dana, i ču se da je u kući, i odmah se okupiše mnogi, tako da ne mogu ni pred vratima da se smeste, i kazivaše im reč, i dođoše k njemu sa uzeti koga noša u četvorica, i ne mogući približiti se k njemu od naroda, otkriše krov od kuće, gde on bejaše i prokopavši spustiše odar, na kome uzeti ležaše. A Isus videši veru njihovu, reče uzetome, Sinko, praštaju ti se gresi tvoji. A onda je seđaku neki od književnika i pomišljaku srcima svojim, što ovaj tako kuli na Boga, ko može opraštati grehe osim jednoga Boga. I odmah razumevši duhom svojim, da oni tako pomišljaju u sebi, Isus im reče, što tako pomišljate u srcima svojim, šta je lakše, reći uzetome, opraštaju ti se gresi ili reći, ustani i uzmi odar svoj i hodi. No da znate da vlast ima sin čoveči na zemlji opraštati grehe, reče uzetome, tebi govorim, ustani i uzmi odar svoj i idi domu svome. I ustao odmah i uzevši odar iziđe pred svima, tako da se svi divljaku i slavljaku Boga govoreći, nikada tako što ne videsmo. Reče Gospod judejima koji mu dođoše, ja sam vrata, ako ko uđe kroz me spašće se, i ući će i izići će i pašu će naći. Lopu ne dolazi za drugo nego da ukrade i zakoljaju propasti, ja dođu da život imaju i da ga imaju u izobilju, ja sam pastir dobri. Pastir dobri život svoj polaže za ovce, a najamnik koji nije pastir, kome ovce nisu svoje vidi vuka gde dolazi i ostavlja ovce i beži, i vuk razgrabi ovce i raspuli, a najamnik beži jer je najamnik i ne mari za ovce. Ja sam pastir dobri i poznajem svoje i moje mene poznaju. Kao što otac poznaje meni i ja oca, život svoj polažem za ovce i druge ovce imam, koje nisu od ovoga tora i te mi valja privesti. I čuće glas moj i bit će jedno stado i jedan pastir. Whoa!